Po struci sam dizajner, dosta sam ovako u kući zatvorena, zato što imam neki svoj svet u kome ja maštam i stvaram. Sedela sam za mašinom, šila sam. Kao mala prvo sam naučila da šijem, to sam samouka. Volela sam da prepravljam svoje stvari, drugaricama da prepravljam. Pozdrav svima! Dobrodošli na moj kanal. Zahvaljujem se na vašoj pažnji i jedva čekam da vam predstavim sve što sam vam pripremila za vas. Ja sam Danijela Ivanović, Danči, dizajner interijera i kreativni umetnik. Hvala što ste odvojili vaše vreme da pogledate ovaj video. Dobar dan! Dobrodošli u naš novi video. Dobrodošli u naš novi video. Ovo je devojčica Petra, a ovo je Dunja. Koliko imate godina? Reci. Četiri. Jedan, dva, tri, četiri. Ti? Koliko imaš godina? Tri! Ne znaš li da pokažeš? Jao, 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 jao. Jedan, dva, tri. Dobro. Šta treba danas da šijemo? Nošnje. Nošnje, igrate u folkloru, jel da? Ajde onda ovako da vam uzmemo meru. Prvo da napravimo meru za Petru i Dunju. Prvo ćemo Dunju, pošto je manja, važi. Dunja, da ti upišemo ovako. Šta treba za nošnju devojčice od 3-4 godine? I prešit ćemo suknju i bluzu. I keselju ćemo dobiti, pregaću ćemo dobiti. Znači, idemo ovako. Dunja, pošto je manja, prvo uvek manju devojčicu merimo. Dunja. Ide ovako, ramena, ramena, ruke, čekaj sam malo da napišem što treba, znači gledajte što treba da mi meri. Ramena, ruke, struk, nemoj da mi ima, struk, dužina, dužina, dužina nog, suknje, to je dužina suknje, suknje, a ruke su dužina, dužina rukava. Nešto lako. Znači, samo to nam treba. Hajde sad ovako. Treba sve za noža, nošnju. Evo ovako, prvo ćemo ramena da izmerimo. Znači ovako, izmerit ćemo, to je 37. Dobro, znači ramena 37 cm. Ruke, počinjemo odavde. I ovde iza savijamo rukicu, tako, savijamo i do šake merimo, to je 39, dužina ruke je 39, idemo dužina bluze, kako, no, dobro, ovo, e, to je majčica, 38, znači dužina bluze 38, sad ustani, ustani sada da izmerimo dok će suknja biti. Idemo da izmerimo prvo strukić, dođi malo nazad da se to vidi. Ovako strukić. Smiri se, budi mirna. Strukić nam je 53 i dužina suknje je 47. Bravo, Pepi! Ajde sad siđi dole, pa ćemo sada tvoju seku da... Če, ja ću ovako. Ajde, sedi ako ćeš ovde. Ajde sada, ide na vidu. Ajde, idemo sa ramena, spusti se dole, da izmerimo ramena, odlično, 31, bravo ramena, i kad ja brojem nemoj da pričaš, znači 37, e sad izmerimo bluzicu, dok će nam bluzica biti, do 34, to je bluza 34, sad ustani Dunjici, opac, ko? Da ti izmerimo strukić, stomačić, da vidimo stomačić koliko je, 47, 43, struke 51, kada ubaciš stomak, to izduvaš onda je 51, idemo sad dužinu, dužina nam je 38, znači tu ćemo malo dužu da napravimo, odlično, ajde sada, evo ovako, pošto su nam devojčice otišle, bile su nam modeli, uzeli smo i meru za Dunju i Petru.
rekla sam šta treba da izmerite. Ramena, ruke, dužina ruku, struk, dužina bluze i dužina suknje. Znači, mi smo sve uzeli te mere i pokazat ću vam sada, to se u prodavnici kupuje belo platno. Znači, to je platno za posteljinu, može i za posteljinu. Znači, ako imate i neku malu jastučicu, pošto su ovo deca od 3 i 4 godine. Bilo bi dobro da pronađete neku njihovu majčicu po kome će otprilike, ako ne možete da crtate kroj, da onda po majčici krojite, ali koja joj odgovara majica, detetu. Znači ovako, sad ćemo materijal, svaki materijal je 75 cm širok, a dupla je širina, znači ima 1,5 m u širini. Ovo je još više dugačak, širi. Znači sad ću da izmerim koliko je ovaj materijal širi, da bi znao. Pošto ovo je belo platno, da vidimo iz tuske, pošto je za posteljinu, ovo vam je 1,7 m. Znači, odlično, tu može sada ta širina materijala može da se napravi suknica, dve suknice. Znači da se jedna suknica napravi, pošto dve devojčice imaju nošnju, jedna i druga. Samo ćemo uzeti njihovu onda dužinu, dužinu suknje koju smo izmerili i naravno, pošto tu ide čipka, svaka nošnja ima svoju čipku, mora da bude čipka. Evo, to vam je ova bela čipka, kao rišelje, lepa bela čipkica. Znači, uzmite u obzir par stvari. Prvo, da će vam biti dole čipka, kad već uzimate dužinu. Drugo, treba vam gore za gumu, znači 1,5 cm, može i 2 cm, za gumu koja će se posaviti ovako u materijal. Znači, za gumu i još nešto. I još nešto, napravite malo veće zato što je to devojčice koja će da raste i može malo da se podigne, oni nemaju struk, znači podigne se malo, ovako, ne na strukić, nego malo gore. Da, suknica i da može da koristi za par godina. Šijemo svakako za par godina, a ne samo za jedan nastup. Znači ovako, Dunja i Petra su dužina suknje 43-47. Ja sam iskrojila 50. Ja mislim da je 50. Jedna i druga. Da, 50. Zato što, rekla sam, 2 cm ide za 2 cm ide na gumu i dole ide čipka. Dole ide čipka. Zato sam uzela 50 cm dužinu. I sada, pošto smo isekli, to je metar, isekli smo ovaj deo koji je spojen tu, isekli smo da imamo dve suknje, spajamo lice na lice. Značite po šavu ovom koji se preklapa šta je lice, pošto ovde meni jedno i drugo je sve lice, tako da se čini. Ali vidjet ćete ovaj deo se presavija, pa kad isečete značite da vam je unutrašnja strana lice. Sa unutrašnje strane uglavnom se spakuje lice. I znači spajamo, ovo nam je, znači sekla sam, ovo je lice na lice, spajamo, sada da spojimo na zadnji deo suknu. Evo tu, lice na lice, i da šijemo K, da spajimo sada. Uzmite ovako centimetar od ruba i proštepajte polako. E, jedna stvar, ako vam se skuplja materijal, to je znak da vam je ili igla tupa, pokazat ću vam sada, ili igla tupa, ili mi je jako debela u odnosu na materijal. Do kraja se šije.
Evo da vidite kako to izgleda kad skupiš sve materijal. Koliko možete da vidite da je skupljen materijal. Evo tu. To znači malo se samo povuče s jedne i s druge strane i raširi se taj materijal, ali onda ili promenite iglu, uzmite neku tanju, ili zato što vam je možda tupa ili debela. Idemo sada da šijemo čipku. Znači ovako, sad moramo još da uradimo cik-cak taj deo, pošto materijal se beli osipa, pa da nam ne bude baš tako aljkavo i traljavo, uradit ćemo cik-cak na rubu. Tu. Baš ružno bi izgledalo da im se vuče neki konac dok igraju, da im zapinje oko nogu i ostalo. Znači izvucite te končiće, isecite ih i da bude to uredno sašiveno. Cik cak mora obavezno, ako imate englericu, ali ne verujem da to, ovo je ipak za početnike. Tako da, evo, to sve izvučite te končiće. Idemo sada čipku. Čipku stavite u krilo, pogledajte koja vam je lice, lice su uglavnom više sija, znači više se sija i sada počinjemo ovaj deo, na ovu stranu prema mašini ide, a čipka prema unutra, znači ovako. Otvorite suknju, donji deo. Učete i sada stavite čipku. Evo ovako. Znači čipku stavite, pošto je ovo predviđena čipka za faltanje, znači napravljeno je tačno obeleženo za faltanje, mi nećemo faltati čipku, nego ćemo samo ušiti uz rub suknje, znači ovako ravno. Ali onda stavite čup malo na početku, ostavite, jer morate da spojite čipku, znači ostavite na početku 1 cm, krećete od početka ruba šava i nek vam bude ovaj zadnji deo uz ivicu, a da vam vire ovi ćoškići. Ovi ćoškići da vam vire. Znači ne ušivate tih centimetar i po, ostavite da bi spojili čipku i idemo isto tako 1 cm ušivamo. Super, znači ovo belo kad šijete ruke da su vam čiste, nemojte ih mazati nekom kremom i ostalo jer će se umuljati materijal. Ruke moraju da budu čiste, sve mora da bude čisto. Iako pijem kafu, kafu sam sklonila u ćošak da ne bi prosilo slučajno. Znači 1 cm. Tako 1 cm od ovog šava. 1 cm, to je negde ovde na sredini. Secnete tu. I to je to. I idete sada do ovog šava.
spajate sada ova dva čipa. Oni su sa ovdje i prostima ovako spojite i ušikite 1 cm koliko ste odvojili. 1, 1,5. To vam je obično širina papučice. Prebacite sad, odvojite taj deo što ste sašili, odvojite taj rub i spojite samo ovaj deo što ste preskočili. I onda prebacite opet na cik-cak, jer treba ceo ovaj krug da se uradi cik-cak materijal, da se obradi suknja. Idemo, cik-cak sve. Da ne bi sekli, izlazili iz ovog konca, znači drugu stranu uzmemo i savijemo duplo da bi napravili pojas i uvukli gumu. Znači gledajte samo s koje strane ste savili i ovo, na tu stranu savijate i ovaj porub na drugoj strani. Ja ne izlačim tako iz igle, iz materijala ovaj, zato što mi se izvlači igla. Izvlači mi se igla, konac iz igle. Idemo sada. Jedan put preklopite i još jednom. Znači 1 cm. Koliko vam je stvari širina gume? Znači morate toliko i da ostavite. A pošto su to ove male gume za gaće, da ne kažem, onda ćemo da stavimo centimetar, centimetar i po, da savijemo i da ušivamo uz porub ovaj deo, znači tu taj deo šijemo. Tako, idemo sve u krug, sad isecite ovaj deo. Evo, skuplja se. Vjerovatno tupa, ali nemamo drugu, pa dok ne nabavimo, ićemo s ovom. A vidim i konac da je nestao dole. Kad radite cik-cak, zna da se desi da brzo potrošite donji konac, ali ja zato imam pripremljen donji konac umotan da ne bi puno čekala. Znači, samo ću da zamenim donji konac. Lepo, znate. Ko zna da šije, zna i da zameni konac. Ne moram baš to da objašnjavam kako to ide, ali najosnovnije je da znate da zamenite donji konac. Pošto cik-cak jako puno uzima konca dole, moramo da zamenimo. Hvala, Pepi. Hvala. A slačak? Moj slijačak za mene. E, tako se dešava. Tako se dešava da mi sad, eto, ja sam počela i, naravno, nestala konca. Nestala konca. Idemo opet sad. Idemo opet sad. Ceo krug. Thank you.
Dobro, s ove strane smo ušili i sada ćemo da prebacimo opet ovaj deo da je čipke i da presavijemo lepo ovaj poruk, da presavijemo prema unutra i da šijemo, znači poruk vam je prema unutra i šijemo ovaj deo, da spustimo čipku dole. Zato smo prvo uradili suknju, da vam objasnim nešto lakše, da bi se malo opustili, da ne bi imali tremu kad krojite ili kad jednom isečete materijal i ako ste pokvarili nešto, nema ispravke. Da vam pokažem gumu, to je ova uzana mala guma i stavi se ovdje ziher na dlan. Znači ovdje smo ostavili 1 cm da može da se uvuče i ziher na dlan se uvlači. Hvala vam na gledanju. Ako vam se svidio ovaj video, ostavite like i komentar i kliknite na subscribe, koji je besplatan, za još mnogo dobrih sadržaja. Prilikom subscribe-a obavezno kliknite na zvonce, jer ćete tako jedino biti obavešteni kada izađe moj novi video. Ako vam se sviđaju samo ovakve moje ideje, pretplatite se dole u opisu na moj drugi kanal sa samo takvim sadržajem i idejama. Do sljedećeg videa, sve najbolje i pozdrav! Ćao!